Izbavi me od mojih neprijatelja. Bože, zaštiti me od onih koji se na mene dižu. Izbavi me od zlikovaca i spasi od krvoloka, jer eno ih vrebaju na mene. Silnici se udružiše protiv mene, Gospode, iako nikakav prestup, ni greh nisam počinio. Ništa ne skrivih, a oni trče da se spreme za napad. Probudi se, priskoči mi u pomoć i sam se uveri. Prenese, Gospode nad vojskama, Bože Izraelov, da kazniš sve narode. Nemaj milosti prema opakim izdajnicima. Svako veče se vraćaju, režeći kao psi, i kruže gradom. Vidiš šta im bljuju usta, na usnama im mačevi. Ko nas čuje? Govore. A ti im se smeješ. Gospode, svim narodima se rugaš. Snago moja, tebe iščekujem, jer ti si Bože, moje utvrđenje visoko. Bog moj milostivi, ići će predamnom. Bog će mi dati da likujem nad dušmanima. Nemoj samo da ih pobiješ, da moj narod ne zaboravi šta je bilo. Svojom ih silom rasprši, pa ih obori, Gospode, štite naš. Zbog greha njihovih usta, zbog reči njihovih usana, neka budu uhvaćeni u svojoj oholosti. Zbog kletvi i laži koje govore, u sržbi ih dokrajči ih, da ih više ne bude, da se zna da Bog vlada u Jakovu i do krajeva zemlje. Svako veče se vraćaju, režeći kao psi, i kruže gradom. Lutaju naokolo tražeći šta će da jedu i zavijaju, ako se ne nasite. A ja ću svakog jutra pevati o tvojoj snazi, radosno pevati o tvojoj ljubavi, jer ti si moje utvrđenje visoko, moje utočište u vreme nevolje. Snago moja, tebi hvalospev pevam. Ti si, Bože, moje utvrđenje visoko, moj milostivi Bog. To